Odnos Sofije Janićijević i Borislava Terzića Terze je glavna tema u Beloj kući. Oni su se trudili da svoje poljupce sakriju od kamera, ali im to nije pošlo za rukom. Terzina trudna verenica Milica Veličković je objavila snimak njihovog poljupca i nazvala je oca svog deteta monstrumom. Milica je aktivna na društvenim mrežama i na svom Instagramu se javno oglašava povodom ove teme. Milica je sada objavila fotografije za koje aludira da je Sofija na njima. Jedna je u donjem vešu, a druga je u izazovnoj pozi. Ovu će tata sigurno da podrži ljubav, napisala je Milica u opisu fotografije. Podsjećamo, Terzina porodica u početku nije bila srećna zbog njihove veze sa Milicom. Kada su saznali da je zadrugarka u drugom stanju, imali su oštru reakciju. Terzin brat Miloš nije krio razočarenje usled saznanja da će na ovakav način postati stric, te javno iznao kako se porodično osjećaju povodom informacije iz realitija. Nikako iskreno, u šoku sam, ne znam šta bih rekao, ovo nije trebalo tako da se desi. Nismo srećni uopšte, mama i tata su u šoku, ljudi, niko nije zadovoljan, rekao je Miloš za Pinkeres kada je saznao da je Milica u drugom stanju. Terzin brat je sada u svakodnevnom kontaktu sa Milicom i osuđuje za drugarove poteze u realitiju. Da čujem se s Milicom od početka, ja sam joj pomogao oko raznih stvari i na vezi smo svaki dan. Iskreno da ti kažem, nisam hteo ništa da popričam o tome, niti da se oglašavam, jer sam se prošle godine oglašavao i možda nije trebalo tako da sada ostati suzdržan, rekao je Terzin brat koji se prošle godine ispred cele porodice protivio vezi sa Milicom, na čijoj sada svi strani zbog bebe koje uskoro dolazi na svet. Nije mu to trebalo, ali šta da radimo, ona meni bukvalno pošalje snimak šta je uradio u nekim momentima, je u fazonu da još ne želi da ga pusti, a u nekom kao da će krvi da mu se napije. Svakako čeka njegovo dete i mi ćemo da prihvatimo naravno šta god on bude radio. Ja ću ostati sa njom u kontaktu, a kako će njih dvoje da funkcionišu, to ćemo tek videti, rekao je Terzin brat u emisiji Pitam za druga.